Te 91. posljednji put videla je Sjenicu, baku i deku kod kojih je redovno odlazila na letnji raspust, drugare. Imala je tek 9 godina. Mi smo se u jednoj dečoj igri, to je bilo još nas dece, igrali i pronašli nešto što niko od nas nije znao šta je. Ja sam kao radoznala uzela da se igram sa tim predmetom. Posle se ispostavilo da je to bila ručna bomba koja je eksplodirala u mojim rukama. 4 dana provela je u komi i ceo mesec u bolnici. Zahvaljujući tome što sam bila zdravo dete, moj organizam se izborio. Dobila je bitku za život, ali je izgubila obe šake i vid. Sanjala je da bude profesor, ali je postala ekonomista. Kada sam odlučila da studiram, nisam uopšte razmišljala o načinu kako ću ja to da uradim, zato što sam bila 100% sigurna da ja to mogu, da ja to želim. Snimala sam predavanja uz pomoć diktafona, profesori su mi to dozvoljavali, ja sam posle od tih snimaka pravila sebi neke zabeleške, naravno knjige koje nisam mogla da obezbedim na CD-u, znači u elektronskom formatu, ja sam ih kupovala ili pozemljivala od kolega i skenirala i tako ubacivala u računar i kasnije čitala. Sudbina čoveku izgleda ne može ništa da uzme što mu već nije dala. I čovek izgleda nikada nije toliko slab da dokaže sudbini da i pored lišenosti može sve. Naravno, ja svoj invaliditet ne želim jednog trenutka da potisnem. I mislim da je sasvim sve jedno, da li sam ja sa šminkom ili bez, neko ako će da me prihvati, on će da me prihvati. Branka je sportiskinja, planinar, član zvučne biblioteke, borac za prava slepih i slabovidih, samostalna. Rodom Čačanka, interesovanjem esperantista, zaposlena. Već 2 godine radim u Savezu slepih Srbije, na mestu referenta za socijalne i ekonomska pitanja. Naučila je Brajevo pismo, ali nikada nije mogla da ga čita. Sve drugo što je u životu radila savladala je i bez šaka. Vešto koristi tastaturu i što je važno za njen posao, brzo kuca. Pre par godina kad sam počela da koristim te neke programe za komunikaciju preko interneta, te ne znam, socijalne mreže i različite oblike četa, onda tu morate da odgovorite odmah. I onda sam, zahvaljujući, na primjer, Skype-u, baš prilično brzo savladala kucanje. Ljude poput Branke gledaju kroz ono što ne mogu, a ne kroz ono što mogu. Nerazumevanja je uvek bilo i bit će. S obzirom da ja ne mogu da ostavim otisak prsta, imala sam jednu situaciju gde su mi tražili da ostavim otisak prsta, ali ne od ruke, nego od noge, što je meni bilo apsurdno. Šta god da je planirala, u tome je i uspela. U Brankinu mraku mrak ne postoji. Želim da negde napredujem u svom poslu, na privatnom planu naravno želim da imam svoju porodicu, da imam svoj kutak gde mogu da budem posvećena i sama sebi i ljudima koje volim, koje vole mene. U ovoj borbi za život, kao što je Brankin, treba imati istinsku snagu. Za nju se ništa nije promenilo, ali ipak je sve drugačije.